Galiću, šta uradi je? Kombinacije. Ćao, stižeš. Opremio si se. Vidio. Ćao, ajde ovako ćemo. Kako je gol bio? Ma, bez veze. Kakav mi gol možemo da primimo, nego slepački.
išao za Zaje. Komplikuj. Ajde sad. Nisi malo rašao, Vesna, nisi? Vesna? A, eno ga. Nema kome? Nema. Niko ne prati? Ne, pa da ste prati. Vuci, Bože! Šta buja igra, šta će u sredinu koji djel? Ej,
kako sam se prošle nedelje smrzuo u velikom selu. Prvo polovno se smrzuo, a drugo sam pokisao, da bih sa celu kola bio se skroz mokar, znači sve na mene je bilo mokar. Iako sam imao kišo, brate, ne vredi. A ne, to je kene. Katastrofa. Ja sam bio na svatku, tako ne bi se mogao. Mi smo juče bili na svatku. A, reče mi pisao. Gde ste bili? Bili u Krnjači, neki Diamond klub, nešto. Neki bazeni, čuda, nešto. Baš je lepo. Venčanje je bilo u hramu Svetog Save. Jo, mare, je. Sreća se i ovi ne znaju. Diego, gde si ti krenuo?
Luka. Pa ajde, pilja je. Gde ćeš, pilja? Ajde, Galiću, daj ga. Nikomu ne viče leđa. Išijate. Kakve greške. Thank you.
Gazi, Vujo, gazi! Stavlja menja, koga ne menja, nema nigde nikoga. Filipe, bre! Pa vam je Bog vas vidio. Nisu na terenu ljudi. Dva čovjeka sama u 5 metara. Vadi, vadi, vadi!
Viđi Robru! Jebote, kako vas izradiše, dvojcu, jebote. Dobro, ajde, ovo! To ne bili zona i srpska liga. Seli dođi, seli dođi, dobro! Nije, mi smo bili prvogodnici. A, lokomotiva, bilo što... Ajde, sudija, brate mili. Slobodi se, Djoma, lopte. Thank you.
neki manken, neki majmuk u obe. On će mi ovo ne. Vidu, da. Pretrče cijelo igralište. Filipe, nemoj što tako, brate, mili. Ma, pilju samog je. Ajde se. Da ćeš, mlađo, jebo. Good.
Jo, Filipe, evo. Bravo! Ajde, bomba! Bravo, bravo, bravo. Mlađo, šta ti je, mlađo? Jedino ćemo ovako. Thank you.